Da li se nekad setiš slobe? U kom smislu, kao emotivno? Ne, ne. Ne. Evo, ja samo čitam kako je stiglo. Ne, iskreno, naravno da sada da te ne lažem, vidim ga na TV-u, čujem nešto, da, mislim, on je poznata ličnost, čovjek je pevač. Naravno, da, ali emocija kao neka ružna ili lepa ne postoji. Apsolutno nikakva, znači, ni ružna ni lepa.